program Liberalno-demokratske partije je nešto što je apsolutno odgovaralo Asocijaciji slobodnih i nezavisnih sindikata, jer njihov program jeste program moderne, uređene i efikasne države, države u kojoj institucije funkcionišu. Sindikat je potpuno pravilno rezonovao i došao do zaključka da nam je više dosta populizma i praznih obećanja. Dakle, treba nam jedna moderna, savremena, efikasna država, jer samo u takvu državu kapital će dolaziti, samo takva država će otvarati nova radna mesta i rešavati onaj srpski gorući problem, a to je milion nezaposlenih. Dakle, odlučili smo da se i politički aktiviramo i angažujemo, jer jednostavno smo ljudi koji ne možemo da posmatramo propadanje Jumka i svih ostalih preduzeća uopšte industrije. Dakle, doneli smo odluku, aktivno učešće, doprinos uređenju Srbije. Dakle, zbog toga smo i doneli, glavni odbor je doneo odluku da na ovim izborima podržimo Liberalno-demokratsku partiju.